Takva sam. Eh, kad je umro Tito, zaboravila sam, vidiš. Te godine kad je umro Tito, štafeta mladosti koja je postojala, kretala je vrlo simbolično i odlučeno, partija je odlučila da Titova štafeta, Tito i posle Tita, Tito to znaš, i Tito je bio živ i dan danas je živ, i pošto je umro, da štafeta mladosti kreće iz Titograda. I naravno, odlučeno je da tu štafetu nosi radnik fabrike Radoje Dakić najbolji, a da pozdravno pismo na tom trgu čitam ja, koja sam imala tad možda 12-13 godina, koliko sam imala, 12, ja mislim. I to su bile velike višemesečne pripreme, znam da mi je haljinu pravila od nekog belog plat, bele sirove svile, čuvena crnogorska slikarka Vasilisa Radojević, da je tu su bile kamere iz celog sveta, svih svetskih televizijskih stanica, jugoslovenskih, na trgu je bilo desetine hiljada ljudi, naravno da sam ja imala tremu, tata me moj doveo do bine, i onda mi je prišao Milane Šobić i rekao, imaš tremu. Rekao, ne znam da li ja imam tremu, ali ja se bojim da ne pogrešim. Ja treba čitam neki tekst 5-10 minuta, ne sećam se. I ne smem da napravim grešku. Ja ne želim i prosto ne mogu s tim da se nosim. A kažem, to je desetine hiljada ljudi. I onda je meni rekao ključnu stvar. Rekao, slušaj, ti kažem, glavno je kad ti izađeš, da ti uživaš u tome što si ti na toj sceni. Vidi kako si slatka i lepa. I da gledaš tamo u daljinu jednu kameru ili jednog čoveka koji će zamisliti i samo njemu to pričaj, samo njemu to govori i potrudi se najlepše da mu to kažeš. I ja sam stvarno u toj jednoj atmosferi klaj došla do mikrofona, bez jedne greške to pročitala i zaista gledala, tamo ima kafana Radovče na trgu u Podgorici, tamo ka toj kafani Radovče, negde u deljini i nekome se obraćala. Do dana današnjeg, kada pričam sa sagovornikom, onda ga gledam direktno u oči, a kada nešto govorim ovako prema kameri ili kad vodim neki program, ja zaista vidim to Radovče i te neke oči u daljini, nepoznate, koje me prate i baš vole što ja